Ministarstvo životne sredine je imalo svoj jedan zakon i zajedno u Skupštini ga je branilo sa zakonom o vodama. Zakon je predložilo Ministarstvo poljoprivrede još krajem 2018. godine i on je nalazio se u skupštinskoj proceduri negde oko 2 godine. Ovo sad što se desilo, potpuno razumem odijum javnosti i predsednika koji je iskoristio svoje ustavno ovlašćenje. Mi smo u skladu sa tim, bez ponovnog izjašnjavanja Skupštine Republike Srbije o ovom zakonu o vodama, povukli predlog zakona, pošto je u prvi godinu, 2 dana, niko se nije interesuo od javnosti za ove izmene i dopune zakona, iako je u parlamentu tadi sedeli su oni danas koji su najglasniji tim povodom. Bilo je tu i predstavnika različitih opozicijalnih stranaka, to je stari parlament, niko ništa nije rekao, ali dobro, ko radi taj greši, prihvatam krivicu za ovu stvar. Na jesen idemo u novu javnu raspravu, široku. Svaki zarez ćemo dobro da odmerimo, pa ćemo vidimo gde ćemo da stignemo. Ali mi pre ili kasnije moramo da donesemo izmene zakona o vodama. Iz jednog prostog razloga, zato što zakonom javnoj svojini je stavljena van snage uredba kojom se definiše davanjem zakup vodoprivrednog zemljišta i ta materija mora da se reguliše. Jednostavno, radi se o tome što javnost nije bila uključena u čitav ovaj proces. Ljudi s kojima ja radim u ministarstvu i ja smatrali smo da je mali broj zakonskih odredba se realno menja, suštinski, u odnosu na celokupan zakon i zakon je otišao po hitnom postupku. Slažem se da vreme u kome živimo i pojačana pažnja koja postoji za sve stvari koje se tiču bilo kog segmenta životne sredine zahtevaju dodatnu pažnju. Idemo, nikakva šteta nije nastala. Idemo iz početka, nije to ništa nepredviđeno, čak i Ustav je predvideo ovakve mogućnosti, idemo ponovo u proceduru. Ja mislim da je ljudski i priznati da pogrešiš. Prihvatamo da možda nismo to dobro sagledali, ponovo ćemo to razmotriti. Znate kako, uvek više oči u više glava vidi bolje rešavanje jednog problema. Nama je jedini cilj bio u celoj priči da rešimo rupu koja postoji u propisima zbog donošenja zakona o javnoj svojini. Nemojte zaboraviti da mi imamo gomilu objekata koji su u problematičnom statusu i mora se rešiti njihovo pravno egzistiranje na određenom vodoprivrednom zemljištu. Ali nije to samo bila tema. Tema je bila i građenje velikih infrastrukturnih projekata vezano za vađenje šljunka i peska. Ali, znate kako, ništa nije sporno. Prihvatam i političku odgovornost i svaku drugu koja je neophodna da se podnese s ovim i ja mislim da u našoj političkoj praksi mora da se priznaje kad pogreši. Nismo mi svi savršeni.